Aleksandar, da li biste nešto mogli više da nam kažete o festivalu Želim da budem dete? Želim da budem dete je jedan od festivala u Srbiji koji je posvećen deci. Jedan od najmlađih festivala, do duše ima nekih i mlađih, ali on je već, 7. godinu se održava i za ovih 7 godina se, čini mi se, lepo pozicionirao na mapi festivala književnih koji su posvećeni deci i dečijem stvaralaštvu. Ja sam u tu svrhu pre 2018. godine osnovao udruženje Gde su knjige nema brige, baš da bih mogao da sa tim projektom konkurišem i kod grada Kragujevca i kod Republike i na moju sreću to je naišlo na dobar odziv. Grad već 7. put, u stvari za ovih 7 godina 6 puta je stao iza ovog projekta. Republika ove godine još uvijek nisu rešili taj konkurs, nešto kasne ove godine sa time, ali nadamo se da će i dalje podržavati kao što su i do sada. Tako da, nadam se da ćemo nastaviti na onim putem kojim smo išli i do sada. A taj put podrazumeva da će sledeće nedelje u Kragujevcu biti jedna prava dečija fešta, što bi rekli. Kog uzrasta su deca? Festival je koncipiran tako da, u stvari, on traje 9 meseci. Na koji način traje 9 meseci? Ja negde u januaru mesecu raspišem jedan literarni konkurs, pošaljem, putem društvenih mreža, putem ličnih kontakta, putem školskih uprava, pošaljem i, naravno, na medijima to oglasimo, pošaljem jedan tekst konkursa gde će deca pisati svoje literarne radove u 4 kategorije. Ove godine u 4 kategorije. Prva kategorija su učenici od 1. do 4. razreda poezija, druga kategorija su učenici od 5. do 8. razreda poezija, treća kategorija od 5. do 8. razreda samo proza i, kažem, prvi put ove godine srednjoškolci poeziju. Svake godine ja tražim neki jubilej, neki okrugao datum. Ove godine, 2025. smo posvetili Branku Ćopiću, koji je rođen 1915. godine, znači 110 godina od njegovog rođenja je, tako da smo mi i teme konkursa prilagodili njegovom stvaralaštvu, znači njegovo stvaralaštvo u stvari temelj za stvaralaštvo ovih novih budućih pisaca, ja se nadam. Tako da, prva kategorija je, recimo, tema je bila kad sam bio đak prvak, druga je skroz neobična priča u kategoriji proze, zatim treća kategorija je čudna šuma, je li tako? I četvrta kategorija, to je jedna misao Branka Ćopića, koju sam ja našao negde na internetu, ko sam u stvari ne znam ni sam. Tako da, na osnovu toga su deca pisala, slala svoje radove. Ove godine je pristiglo negde oko 130 radova. Imali smo problema ove godine, definitivno, zbog svih problema koje imamo na drugim nivoima, gde su škole bile u blokadi, gde nisu radile, jednostavno, naročito srednje. I onda je taj broj radova nešto manji nego prethodnih godina, ali svakako smo zastupljeni iz 25 različitih gradova su stigle radovi, iz 40 različitih škola i ono što me raduje iz 5 država, iz Hrvatske, Crne Gore, Bosne, Severne Makedonije i naravno iz Srbije. Kada će biti taj prvi dan festivala? Da, ja kad sam krenuo, to je prvo bio jednodnevni festival i sve programe smo nekako stavili bili u jedan dan. Bilo je malo prenatrpano, onda smo prošle godine išli sa 2 dana, ove godine će to biti 3 dana, uveli smo i neke nove programe, tako da u sredu će biti prvi dan, prvi program i to znači u dečijem odeljenju Narodne biblioteke Vuk Karadžić biće u sredu 18 časova upriličeno jedno književno veče posvećeno Branku Ćopiću, na kome će učestvovat ćemo mi ovde kragujevački pisci, znači biće Goran Joksimović, Jovana Aksentijević i ja. Biće prisutni učenici, ja nisam siguran trenutno koje škole, još uvek dogovaramo. Biće tu kolege pisci iz Kragujevca, biće zainteresovanih i građana i ljubitelja dečje književnosti koji su se već najavili. Tako da to uvek bude jedan program koji je baš onako popunjen i lepo propraćen.
Drugi dan u četvrtak, 25. je li tako? Marko Filipović, Predrag Tomašević i Jovan Aksentijević će biti gosti kragujevačkih vrtića, to do sad nismo imali. Oni će biti gosti vrtića Akvica i Petar Pan i tu će sa predškolcima da pričaju o tome zašto treba čitati, da li čitaju, šta je njima zanimljivo. Jednostavno uvešće ih u svet, u taj čarobni svet knjige i čitanja, tako da, eto, to smo nešto, smatrali smo da bi trebali i tu populaciju da uključimo već od tad, od tih godina, i onda će petak biti onako udarni dan sa celodnevnim aktivnostima. Tog dana će u Kragujevcu biti jedno 20-ak savremenih srpskih pisaca za decu. Ja nemam ovde spisak, ali imam u glavi prilično sva imena, mislim, naravno imam, nego nekog ću možda preskočiti, potrudit ću se da ne preskočim nikoga, jer mislim da je bitno da se ta imena pomenu, mislim da je bitno da ljudi znaju da postoje pisci za decu i da su to dobri pisci za decu i dobri ljudi pre svega i da je to jedan deo, znači ako nas bude 20-ak, računajte da ih ima bar još 3 puta toliko koji šire tu ideju po Srbiji. Biće Violeta Jović, biće Gordana Timotijević, biće Nataša Jovović, Vlasta Cenić, Bojan Ljubenović, Elizabeta Georgijev, Stevan Milošević, biće iz Kragujevca, Goran Joksimović, Jovana Aksentijević, rekao sam već Marko Filipović, Predrag Tomašević, biće, evo, tačno sam znao, ću zaboraviti, zaista nas ima puno, ali Gordana Stijačić, to je neki broj ljudi koji će doći i koji će tog dana uveseljavati pre svega kragujevačke osnovce. To će biti učenici osnovnih škola Moma Stanojlović, Dragiša Mihajlović, Stanislav Sremčević i bit ćemo gosti Saveza za slepe, što je veoma zanimljivo i značajno i nama i njima. Mi već imamo 3-4 godine saradnju sa Savezom za slepe i slabovide i mislim da njima baš onako znači da se oni uopšte, da se što manje osete zapostavljenim. Oni imaju možda taj hendikep da ne vide, ali oni su ljudi izuzetnog srca, izuzetnih drugih nekih sposobnosti, tako da smo mi to na obostrano zadovoljstvo prepoznali i to već traje godinama ta saradnja. Zatim ćemo posle tih škola imati jedan stručni skup. Stručni skup je na temu veštačka inteligencija u nastavi za ili protiv, znači to je oprečno mišljenje. Veštačka inteligencija, to je nešto novo, većini ljudi je nepoznato i strano, generalno mi se plašimo stvari koje su nam nepoznate, pokušat ćemo da to demistifikujemo. Već imam veliki broj prijavljenih prosvetnih radnika koji će doći na stručni skup, on će se održati u Muzeju bicikala i pop kulture 20 Cola i predavači će biti profesor dr. Željko Mladenović sa više strukovne škole vaspitača u Aleksincu i Maja Radoman Cetićanin koja je rukovodilac čitalića. I nakon toga imat ćemo u 17 časova ispred Sokolane, to je onaj park, Sokolana je naravno ograđena, nije u upotrebi, ali u onom parkiću između Plaze i Sokolane imat ćemo javni čas čitanja na kome će nagrađeni učenici predstaviti svoje radove. Tu će se i pesnici, pisci obratiti nekim svojim stihovima, imat ćemo muzičku podršku, naš drugar Dejan Knežević će da malo decu veseljava muzikom i naravno kogod bude, a imajući iskustva iz prošle godine, gde je bilo zainteresovanih ljudi, prolaznika koji su hteli da kažu neki svoj stih, verujem da će biti i ove godine ljudi koji će da nam se pridruži na taj način. I eto, najzad da završimo dan u 18 časova u školi Stanislav Sremčević biće ta svečana dodela nagrada učenicima koji su na konkursu osvojili neko od prva 3 mesta ili su pohvaljeni, i to su učenici, znači, od Apatina do Dimitrovgrada, Herceg Novi, ovamo na istočnoj strani do Niša, Beograda, Kragujevca. Zaista je onako jedno
široko društvo, veliki broj njih je najavio dolazak u Kragujevac, iz Apatina, iz Prokuplja, iz Niša, iz Beograda, su rekli da će doći. Mi ćemo tu da ih ugostimo, da ih nagradimo. Biće tu jedan program posvećen nekim piscima. Imaćemo najverovatnije jednog gosta iznenađenja, mislim da to moram ostaviti kao tajnu i čekam još uvek definitivnu potvrdu, ali mislim da ćemo imati jedno veliko književno ime kao gosta. I eto, to bi bilo to. Na kraju, u stvari, to nije to. Na kraju ćemo imati jedan koncert, pravi koncert, rock koncert, koji će biti u sali škole Stanislav Crvenčić. Oni imaju zaista onu akustičnu i lepu salu, amfiteatar pravi. To će biti školski rock orkestar Black George iz Aleksinca. To je jedna, da kažem, muzička atrakcija, čine ga školarci, osnovci i srednjoškolci škole Vuk Karadžić iz Aleksinca, koji su sjajni, koji imaju već zavidan repertoar pesama koje pevaju, tako da oni će biti gosti i mislim da ćemo na taj način upotpuniti dan. Evo, i sama priča o tome traje dugo, a kamoli ti programi. Hvala. Hvala vama.